ali čini mi se da ću uskoro moći da napravim i malu playlistu Toy Stories videa, jer moja kćerka je pre neki dan, ono, znate kako sređivanje pred školu, pa je izbacila opet neke igračke zanimljivo. Naravno, nokte nemam, ali nadam se da će biti nekih zvukova, a ako ne bude, morat ćete da se zadovoljite s mojim glasom, mojim šapatom, i nadam se da će vam biti opuštajuće. Evo, za početak imamo ovog medu. Još uvek ima jednog medu koji joj je tamo uzela moja mama da tamo spava s njim. Možda vam pokažem jednom prilikom kad budem otišla. Uglavnom, ovo je njen stari meda koga je ona već poprilično unakazila odavno, ali joj je bio omiljeni meda. Znate već da skoro svako im spava. E tako i ona imala ovog. Mislim da ga je dobila u paketiću kod tate, nisam sigurna. Ali da, ja sam imala medu, samo što je moj bio malo manji.
ali on je imao i onaj Thank you.
Лишь.
one su se vraćale i kao oglašavale se. Sad ne mogu da se setim kako beše. Uglavnom, one su takođe slatke. Pogledajte kako su slatke. Ali mislim da ću i njih pokloniti. Ali sećam se da smo se s njima beskrajno. Zaboravila. I su Vlaja, Raja, ne, to su oni Patka Tače, ne mogu da se setim kako su se zvale veverice, uvek me na to podsjeti. Ja sam mnogo volala te likove, Disneyjeve. I na kraju, kao šlag na tortu, ima ovu Zdrav svi.